Žit Klade iz Bačke Topole takođe u stečaju i mi se svi plašimo šta ako lagerujemo tamo pšenicu, da li ćemo je sutra po dobro poznatom scenariju tamo već i pronaći. Tako da će jedan veliki deo zemljoradnika biti prinuđen da tu pšenicu preda, plašujući se baš lošeg kvaliteta lagera, nesigurnog u stvari kvaliteta lagera, a oni koji mogu da lageruju neka svoja podna skladišta, oni će sigurno lagerovati, jer po ceni od 16,5-17 dinara je neće prodati. Prinosi će biti solidni, od 4,5-5,5 tona, bar što se tiče o Subotici i okolini. Sve drugo će biti neizvesno. Veliko je pitanje kako će se uopšte moći podeliti pšenica u tri klase, šta će biti osnov za klase, da li samo jus kvalitet ili unutarnji kvalitet, znači kvalitet brašna. O tom ćemo imati prilike da čujemo još dosta ovih dana. Sad smo sve došli malo da razmenimo ta mišljenja, da se družimo i da konačno kažemo da ćemo i ovu žetvu uspeti. Mi isto kao Zemljoradnička zadruga Salaš imamo obezbedljena otkupna mesta, imamo obezbedljene silose, a u zavisnosti od početne cene, taj procenat ljudi koji će prodavati pšenicu ili lagerovat, od tog će zavisiti. Prodati ili predati pšenicu? Za sad samo predajemo. U momentu kad znali cena koja se odmah plaća, da li će to biti 17, 18, 20 dinara, od toga će zavisiti koji procenat ljudi će prodati pšenicu. Ja mislim da ćemo ovog puta i dalje moći, mi smo tako samo osposobljeni, da je otkupljujemo po JUS standardu, a ne po unutarnjem kvalitetu i da je razvrstavamo u klase, ne možemo. U Fidelinci sigurno ne možemo, a pogotovo ne ova mala protočna skladišta. Zašto se mi ovdje skupljamo? Prevashodno da se informišemo, da se proizvođači informišu kakvi će biti prinosi, kakvi će biti kvalitet pšenice i na kraju ono što i vaši gledaoce, a i sve nas interesuje i proizvođači, kakva će biti cena. Poruka i sa ovog skupa mi smo čuli i od vrha Ministarstva poljoprivrede i od Žita Srbije, čuli ste i od nas, Zadružni savez Vojvodine uvek je početkom žetve izradi po meni ili po nama kvalitetnu kalkulaciju troškova proizvodnje pšenice. Mi smo to radili za ovu 2013. godinu. Troškovi proizvodnje pšenice u 2013. godini su 20 dinara i 10 para. Znači sve ispod toga proizvodjači pšenice će biti na gubitku, sve iznad toga će biti neka dobit. Toliko medija davno nije bilo na jednom žetvarskom danu i mislim da uz jedan lep kulturni umetnički program, uz jedno lepo druženje, možemo samo da na jedan svečarski način krenemo u žetvu pšenice. Mnogo je lepo bilo, lepše nego što ova naša slika nosi, jer objektivno nismo uspeli da zabeležimo sve detalje, ta divna lica naših paora, jer bilo je dosta sveta na žetelačkom danu koji će se dugo pamtiti i koji smo mi uobličili u jednu pravu sliku, potpisali u skladu sa nazivom naše emisije Više od otkosa.